Alo, Bako, djed. otišao je. A je bako ovaj umro ovdje. Neka je. Ja, bako, ja ne znam šta ću. Šta ćeš, da bi je došao tu? Šta si došao tu? Aj, bako, on umro, odvela ga hitna. Neka je, nek umre, jebi ga. Bako, ne pošalj djeda, požuri, molim te. Deda je otišao. Ovo Sipća dole, bako, kako će ja kući? Kako ćeš, evo deda će s tobom ako treba. A jesi li ti pijan? Ja sam bako, odvela me policija. Koga? Mene. Pa jesi u policiji? Ja sam bako. Nemoj lagati. Ja sam bogemi. Pa neka si. Bako, požuri, deda dođe dole u policiju. A čača te zove, što si isključio telefon? Bako, zato spravna baterija. Jebla te baterija. Jes, baka.